se pomera, pucaj, ubij, zakolji sve što ti je na dohvat ruke, raznesti eksplozivom sve što se pomera i diše. Pucaj, pucaj, ne štedi nikog, niko ne sme da ostane živ. Piu, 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 piu. Mada, da li ste se ikad zapitali kome su namenjene te igre? Ako pogledate koncept skoro bilo koje igre iz tog doba, naš glavni junak je u preko 90% slučajeva muškarac koji ide da spasi princezu, ili baja koji nosi ogromnu pušku i ubija sve ispred sebe iz nekog razloga, ili ako ga ne vidimo direktno, onda je neko ko upravlja svemirskim lovcem ili nekim drugim borbenim vozilom, što vrlo verovatno neće biti ženska osoba. Pored ovakvih igara postoje i sportske igre i trke, u kojima naravno nemate ženske lige, tako da je vrlo očigledno na koga su proizvođači videoigara ciljali. Ali to ne znači da nisu postojale igre koje nije mogo bilo ko da igra. Moja mama je provodila sate i sate igrajući Dr. Marija, Tetris i kurac, kako se ovo čita, kurac. Jewelry. Ali u takvim igrama nemate glavnog lika. Ili je nebitan. Bitno je da se slažu boje. To je skoro isto kao i kad roditelji kupuju deci igračke. Sine, evo ti robotke. Sine, evo ti košarka. Sine, evo ti superherojka. Sine, evo ti letići. Čerko, evo ti Barbika. Da, zapravo postoji ova igra. Samo pogledajte ovaj cartridge. Prvo što vidite je Barbika koja je očigledno fotografisana, a pored nje je žuto drvo, a u pozadini vidite dva brda i nebo koje su neke nijanse roze i ljubičaste, a trava naravno zelena. Kakva je to planeta kad je čak i nebo roze boje? Što me gledate? Vi stvarno mislite da ću ja da igram ovu igru? Ne. To je to. Ja sam završio. Epizoda je gotova. Vidimo se sledeći put. Još ste tu? Pa, gotovo je, mislim, možete i slobodno ići, ja više ne radim, završio sam. A ne, ovo je igra za devojčice, mislim, stvar... Ne mogu da igram ovo! Ej, ti! Ko, ja? Da, ti, dolazi vamo! Šta? Dolazi vamo, bre! Nećeš valjda da me siluješ? Još gore! Čekaj, očekuješ od mene da igram ovu zastarelu igricu? Nego šta? Igranje igrica. Zvuči zabavno. Ajde da probamo. Samo ti uživaj. Aha, imamo Barbiku koja čita knjigu pred spavanje o maloj sireni. O maloj sireni. Sjajan izbor, moram da priznam. I nakon toga priča kako ima puno toga da radi. Pretvara se u zombi horror Barbiku. Ja se izvinjavam, samo je ugasila svetlo. Pogledajte vi na šta ovo liči, izgleda kao neka babaroga. Ne, meni više liči na Osmog putnika. Ma nije Osmi putnik, već je mutirani naučnik iz filma Muva. Ma ne, to je isfenirani demon iz disko pakla 80-ih. I evo ovako izgleda igra. A šta se treba da radim? Pa igraj. A ja sad treba da skočim? Skoči. A na šta skačem? Tu na dugme. A kako idem napred? Imaš strelice. A čemu služi ovo slovo A?
Pa ja mislim A da je čemu to... služi ovo slovo B? Pa otkud Čemu ja služi znam? ovo slovo C? Hoćeš ti da igraš ili da se zajebavaš? Jao, vidi Ker, ja sad ću da ga nahranim. Jao, šta sam se ja uvalio? A da je probam da ga nahranim kokicom? Kakvom kokicom, o čemu ti pričaš? A, to ti je kokica. A jel treba da skočim na ovu kocku sa slovom B? Ili treba da skočim na policu? Probaj na policu. A zašto ne mogu da pokupim ove loptice sa zida? Pa, zato što su na zidu, majku mu. Jel ovo tuki? Odnosno tuka? Kako se kaže? Tuka ili... To ti je tukan. Jel treba da skočim na tuki? Pa, ne znam, probaj. Jao, Barbika treba da skoči na tuki. Dobro. Ajde ti. Ne igram ja to. Ajde. Ne igram ja igru gde nema zmajeva. A šta ovo dugme radi? O, pa vidi, ono može se menja. Probaj da staviš na onaj drugi đavo, pa onda gađaj Kera. A tako se hrani pas. Možda mogu i tuku da nahranim. Aha, kad Barbika skoči na tuki, onda poleti. Dobro. Skoči! Skoči! Ej, daj to. Pusti. Ma daj to! Ne dam! Daj! Vidiš, ovako se preskače. Ovu igru je definitivno pravio muškarac. Dobro, zašto misliš da je muškarac pravio ovu igru? Pa imaš Barbiku koja stoji na tuki, pa se šeta po tuki, pa skače po tuki i na kraju leti po tuki, mislim stvarno. Pa kako ja sad ovo... Šta radiš to? Igram Tetris. Igraj Barbiku tamo. Pusti mene. Ovo je mnogo ozbiljnije. Kao što rekoh, neću da igram igre u kojima nema zmajeva. Aj, moraš se i ti malo potruditi ako misliš da pređeš tu igru. Ne mogu ti ja baš sve pomoći. Aha, jel vidiš da ima zmajeva? Aj sad ti malo igri. Nisam mislio na ovakve zmajeve kad sam ih spominjao. Ali dobro, izgleda ću morati ja da učestvujem u ovoj agoniji. Pa šta ja tu treba da radim sada? Pa baci kokicu maci i skoči na tuki. Dame i gospodo, ovo je vaš šef staze. To je kavez sa loptama na kome su otvorena vrata. I umjesto da odete tamo i da ih zatvorite, vi morate hraniti jebenu mačku da bi otrčala tamo i mijauknula. Izgleda da se vrata kaveza plaše mačke. Brilijantna ideja, nema šta. Zanima me šta je tek sljedeća staza. Je, prodavnica odeće! O moj bože, pa to je shopping simulator. Pa da, kupovina je omiljena aktivnost svake male devojčice koja kad poraste želi da postane Barbika. Šta je to, koji kurac? O, prostačine, pa to je ženska cipelica. Ma jeste, hoćeš da mi kažeš da i Pepeljuga ide u shopping? Očigledno je da je izgubila cipelicu. Da, i onda se rak Sebastijan uselio u nju i sad skače sa njom. I peva Handa da si. Vidi Šupka, dala sam mu kokicu, a on pobegao sa ekrana, đubre malo. Aha, sad si ti počela psuješ, e? A nisam... Šta je ovo? Jel to duh? Ne, to je majica na bretele. Pa to je sjajno. Ova staza je puna letećih šapki, cipelica pobegulja, ovo nedefinisano sranje, a sad imamo i majice na bretele koje lebde. Znaš šta još fali u ovoj stazi? E, vidi, došla sam do lude žene koja je nevidljiva i gađa me cipelama. E, sad nam više ništa ne fali. Čija je ovo bila retardirana ideja? I kakva je ovo kurcolija sada? Sve je ružičasto. Šta si očekivao? Ovo je ipak igra za devojčice. Jedino je Barbika u plavoj haljini, inače bi mi oči izgorele. Pa da, ova staza je puna rozih fontana, a Barbika se taman sredila, našminkala, samo mora da pazi da se ne ovlaži. Jao, vidiš Trcko! Nije to Štrcko, to je kurac! Nije kurac, roze penis. Koji je pedofil pravi ovu igru.
najozbiljnije, na šta vam ovo liči? To je definitivno kurac. I sad kad malo bolje pogledam, većina fontana na ovoj stazi su kurcolike. Pogledajte ovo. Ako ste mislili da je strašno to što Barbika skače po tuki, sada komotno, sa punim pravom, smem da kažem da Barbika u ovoj igri skače po kurcu. Zašto? Za ime kurca, ova igra je namenjena za male devojčice. Ko je ovom pedofilu dozvolio da radi? I koji drugi pedofil je pogledao ovo, odobrio da se ova igra spakuje na ketridže i pusti u prodaju? Sad bi neko pomislio od vas da su ovu igru možda pravili neki anonimni levi šupci. Ali ne, ovu igru je napravila firma Imagineering, zvanično je izdata od strane High-Tech Expression i sve ovo odobrio Nintendo. Ja stvarno nemam reći. Ja stvarno... Evo ti joystick, igraj dalje. Pored ogromnih kurčeva u ovoj stazi, nema ničeg više. Nemate neprijatelje, samo vodu koja preti da vam skine debeli sloj šminke sa lica. Kakav užas za Barbiku. Nakon zlih penisoidnih fontana prelazimo na pičiće, hoću reći pice. Jeste. Zanimljiva stvar u stazi je to da možete da pokupite štit koji će vas čuvati od neprijatelja. Samo se pitam kojih. Ovdje nema ničega. Samo preskačete preko kutija, palmi i tampona. Ma nije to tampon, to je hoću reći skupljeni suncobran. Izgleda ljudi koji su radili na ovoj igri su radili za minimalac, kad su ovakva sranja ubacivali. Kako vi ovo možete da nazovete šefom staze? Imate 3 vrata od peći koje pljuju picu na vas, a vi morate njih da zatvorite tako što bacate kokice na njih. Da li ste ikad probali da zatvorite vrata bilo koje peći tako što ste ih gađali kokicama? Tako sam i mislio. Nakon svih ovih ludorija, Barbika je odlučila da svoje poslednje novce baci u fontanu kako bi joj se ispunila želja. A nije ko da je prošla pored 100 fontana do sada. Mala sirena! Pa jebem ti kolači, šta je ovo? Mora da smo u pogrešnoj priči. Inače, ovo je jedna od onih dosadnih i neinspirativnih vodenih staza, gde plivate, izbegavate školjke i meduze i skupljate bisere koje vas vode u mračne vode. Ja stvarno nemam reči. Ova igra je toliko dosadna. Sve je rozo, sve je dosadno, sve je užasno. Ja mislim da se niko nije potrudio oko ove igre. Ovo je loš pokušaj da se namami ženska populacija da igra igre. Ja ne mogu da verujem da se ljudski rod spustio na ovako niske grane i proizvodio ovakve užasne igre. Pa nije ni čudo zašto je postojao u to vreme stereotip da samo muški igraju video igre. Srećom, to danas nije slučaj. Ali ova igra definitivno zaslužuje posebne nagrade. A to su mali penis, srednji penis i veliki penis. Dobro, ajde sad malo ozbiljno. Prva nagrada, najrozija igra ikada. Znam da je ova igra namenjena devojčicama, ali pobogu, devojčice vole i neku drugu boju osim roze. Druga nagrada, manjak neprijatelja. Ima jako malo neprijatelja u ovoj igri i to što ih ima jako su nebulozni. Borite se protiv letećih šešira, lopti, cipelica, pica, vodenih mlazova i podvodnih životinja. Treća nagrada, skrivene seksualne insinuacije. Igra ima pun kurac kurčeva. Ja ne mogu više odigram. Ne mogu ni ja! Vreme je Za šta? za žrtvovanje. Još gore! Jao, ja igram svoju igricu. Kako je to super! Jao, vidi kuce i mace, kako je ovo slatko! Jao, radnja sa odećom, to sam tako ja! Šta su mi uradili od igre? Kakve su ovo fontane? Mamo vam jebem! Sve ću da vas pobijem!
sve će